next best to reach you. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach you. Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje TV Gerile. Dobar, loš, zao. Sa vama su Nenad Kulačin i Marko Vidojković. Dragi prijatelji, kao što smo vam i obećali, naći ćemo način da snimimo emisiju iz mnogo razloga, najviše iz preventivnih i bezbednostnih razloga. Marko i ja smo se odlučili da večerašnju emisiju snimimo sa pristojne udaljenosti, znači ne onih metar i po dva, nego jedno 100 km. Marko se nalazi u svom stanu u Beogradu, ja se nalazim u svom stanu u Šapcu. I evo za početak da čujemo i Marka. Hvala ti koleza, dobro veče svima, odnosno dobar dan ili kako god. Neobičajena je atmosfera zaista, ali zaključili smo da je u stvari najbolje da ličnim primjerom pokažemo da treba biti u samoizolaciji, kad budemo naučili da koristimo i ovaj treću kockicu, zvaćemo i nekog gosta. I ovako ćemo raditi dakle sve dok traje vanredno stanje i odnosno dok nas ne ukinu i dok se ne ukine sloboda govora, tako? Da, i jedan od razloga je što stvarno nismo mogli da budemo načisto da li će biti blokada Beograda u trenutku kada ovu emisiju budete gledali, mi ćemo znati jer će se njegovo visočanstvo obratiti u toku dana pa ćemo znati o čemu se radi, ali mnogo je tema bilo ove nedelje, nismo hteli da se predamo, vagali smo do posljednjeg trenutka, odlučili smo da uradimo, ne želimo neke stvari da prećutimo, tako da, evo vidite, čak smo i orašanku obezbedili, da se vidi, tu je i šolja iz davnih, prastarih vremena, iz prvih epizoda, a nismo rekli, Marko, ovo nam je 118. epizoda, tako da je sve tu i ako se slažeš da krenemo. Kolega, apsolutno se slažem. Vi, dragi gledalci, ako se čudite što ćemo da pokažemo palac tu i tamo, to je zato što ćemo kolega i ja na ovaj način da se izdresiramo, da ne upadamo jedan drugom u reč iz ovih tehničkih razloga. Dakle, kada jedan završi, on digne palac, onda onaj drugi kaže i onda on kad završi digne palac i tako, bit će mnogo artikulisanije u odnosu na ono na što ste navikli. Znači, sve nas je poprilično iznenadila izjava zamenice direktora instituta Batut, Darije Kisić Tepavčević, da se prvi slučaj koronavirusa pojavio 1. marta. Mi smo 1. marta izolovali prvu infekciju ovim virusom, bilo je u pitanju importovani slučaj. Znači, ta osoba je izolovana, hospitalizovana i nije se dalje proširilo. Sledeće, odmah nakon dva dana imali smo drugi importovani slučaj. I tu se već desilo lokalna transmisija. Znači, to je šest dana nakon prvobitne detekcije u našoj populaciji. Dobro, da, dobro je što nisi zapamtio prezime i ime kolega zbog priloga koji će da usledi. Ali ono što je jako zanimljivo to je da je sada sve jasno, a to je da je režim imao u vidu, sigurno su znali dakle, da je neko zaražen u trenucima kada su oni skupljali svoja krda da skupljaju potpise i za njih, i za koga su još skupili, za Srbiju 21, za radikale možda, ko zna ko je sve umeđu vremenu propao da su oni morali da skupljaju. Dakle, bili su ti redovi, bile su te gužve, bio je onaj skup u Valjevu, dakle, sa kog smo videli onu sliku s gomilom ljudi. I svaka čast doktorki što je rekla istinu, međutim, desilo se nešto drugo i da, treba pohvaliti ovaj izliv iskrenosti, jer hoće čovjek da pogreši jednom, ali baš dva puta da pogreši teško, što se njoj desilo. Ona je rekla u toj svojoj izjavi da se tri dana kasnije, misleći dva dana ili tri, ne znam, ali u svakom slučaju ovakva stvar nikako ne može da se opravda na način na koji je ona to pokušala da uradi.
Ja sam u toku jučerašnjeg dana dala jednu izjavu u kojoj mi se desio jedan lapsus. Kad je u pitanju datum prvog importovanog slučajeva korona infekcije u našoj zemlji. To mene je lično pogodilo da iz svega toga što stalno pričam i sve naše napore, da su se pojedini mediji uhvatili za taj lapsus koji sam ja rekla. Kada je u pitanju prvi importovani slučaj, kao što znate, on se desio u prvoj nedelji marta, odnosno 6. marta. Mi smo praktično odmah tada sazvali konferenciju za novinare i odmah smo tada obavestili i Svetsku zdravstvenu organizaciju. Ovo kao da je druga osoba u odnosu na ovu koja je rekla ovo malo pre. Dakle, neverovatno, potpuno je... šta je Hulačni, reci? Podsjeća me na Zoku. Da, evo, nemoj me prekidati zbog... Malo, ne, ona prva doktorka podsjeća na Zoku, a ova druga, što priznaje lapsus, ona više podsjeća na Čaleta. Ona čak i govorom svojim podsjeća na Čaleta, verovatno je bila sa Čaletom na konsultacijama, psiho je verovatno spavao pod sedativima ili džuskao, igrao se, ne znam šta on, možda misli šta on radi u samoizolaciji, ako je uopšte u samoizolaciji. I sada, znaš, ova je bila očigledno žena na ribanju i smršala je u roku od jednog dana, promenila je način govora i postrala se po sebi, po onome što je rekla. Ne znam da li joj iko od vas, dragi gledalci, veruje. U šta verujete? Verujete li u ovu prvu doktorku ili u ovu drugu doktorku? Naravno, imajući u vidu šta se dešavalo četvrtog kad su raspisani izbori i tako dalje, i onda baš kada su prikupili potpise i namirili sve one druge s potpisima koji su im važni i bitni, onda se kao pojavio prvi i tako dalje, ali to ćemo ostaviti za neka vremena kada sve ovo prođe, neko će stvarno morati da odgovara. Čekaj, stani, ali čekaj, da li je moguće da su, kad smo ti i ja Burazeru pričali o tome, to jest Koleza, Burazeru Koleza, ti si sam rekao, neće biti izbora, vidjet ćeš, već u tom samom startu, da li je moguće da je on skupio potpise i mislio da će izbora biti, u čemu je problem, da li je lik normalan da li je nenormalan ili je glup, ili šta je fora? To da je on, da li je on normalan, to mislim da znamo svi odgovor na to pitanje i to nije uopšte upitno, nije sporno. Ali je činjenica da je on hteo da pokaže svoju snagu i tu je bilo, on je rekao da je tu negde ukupno bilo oko 90.000 potpisa u ta dva dana sakupljeno da bi on pokazao koliko je on jak, moćen i tako dalje, ne razmišljajući o tome da... Mislim, Mare, oni su tada još bili u najsmešnijem virusu, oni su tada još išli u šopinge, oni su tada sve to radili, tako da meni nije ništa čudno. Ošto ova njena izjava mi nije iznenađenje i neko će kad tad da progovori. Kad tad će neko da progovori. Ali ono što jeste činjenica, to je da smo mi unezvereni zbog istupa predsednika Srbije svakodnevnih na televiziji gde viče na nas, ljuti se na nas, samo što nas brine otera u tri lepe, a onda se onda sa nekim poluosmehom, poput poluzagrljaja, nam saopšti da je preminula jedna osoba i tako dalje. Sve je to dosta mučno, dosta naporno za gledanje i evo mi smo spremili jedan mali deo, samo delić te atmosfere u koju on nama saopštava. I ne interesuje me šta ćete da mi kažete. I ne interesuje me koliko malo ćete da me volite i poštujete i koliko ćete toga teškog da kažete. A vi kad se sve ovo završi, pa mi uspemo da sačuvamo živote ljudi, onda mi sudite, gonite, streljajte me, radite šta god hoćete. Ste me razumeli? A do tad ću da štitim živote ljudi. Nema ga one što voli da viče na žene. I šta me briga što to niko drugi na svetu nije uveo? Ja ću da uvedem. 318.000 ljudi nam je ušlo 5. marta. Pa nemojte da se pitate što imamo povećan broj zaraženih. Neki od njih su iz karantina, neki od njih su direktno znali da su zaraženi. Direktno znali da su zaraženi, došli da se leče kod Stevanović jer je tu u džabe.
Jesam nešto slagao, doktore? Apsolutno ne. Budala s portiklom. Prvo da se izvinim, dakle, dragi gledalci, provalio sam malo pre se neprekidno drndam po faci i da gladim bradu, ali to je zato što sam na gajbi, nigde ne izlazim sve vreme, kad izlazim naravno rukavice, pranje ruku i sve to, kad ste gajbi, dirajte se gde god hoćete. Dakle, prvo to. A drugo, dakle, ovo je bila, mislili smo da ne može gore od ovoga, ali bilo je i gore od ovoga. Ova konferencija je stvarno bila nenormalna, neko mu je rekao daj budalo, brate, stavi makar neku masku, on je stavio masku onako kako se, kao da je izvršio operaciju, izašao iz operacione sale, sav nadrkan na nas, izvršio je operaciju smišljenja novih pretnji i agresivnog ponašanja i moraš ga razumeti. Isti taj mentol je, dakle, kao što smo više puta utvrdili u ovoj emisiji i u prethodnim epizodama, pričao sve i svašta za ovaj virus. I sada jako je teško ubediti ljude da je situacija zajebana. Kako on se zaista trudi. Ovo je sada bio, ne je baš bio maksimum, bilo je negde na 70%, vidjet ćemo, maksimum je došao kasnije. A ovaj, kad su krenuli zarađani kreveti i ovi flekavi dušeci na sajam, ali stvar je u tome da je lik zapravo sve dao od sebe da nas zaplaši, da nas ubedi, on je pomerao policijski čas sa 8 na 5 zato što ga niko ne jebe 2%. Tipičan primer je priča dečak koji je vikao Vuk, ovde, i pisao sam tekst baš danas za to, parazit koji je vikao virus, i on je vikao virus, ali, znaš, ljudi su navikli da on neprekidno laže i sada su očigledno odlučili, bili u jednom trenutku, da kažu da ok, i on sad laže i koga jebe, i neću da mu verujem. Tako da je on morao malo da pojača gas. E, a ono što kad si ti već spomenuo o tvoje pisanje, da spomenem ja i moje pisanje, ja sam u stvari provalio čemu služi toalet papir i zašto tolika navala. Zbog tog njegovog, te njegove količine izliva, pojavljivanja na TV-u, ne ostaje ti ništa drugo posle toga nego uzmeš toalet papir i zna se šta se radi sa toalet papirom. Plašim se samo da ovo ako toliko dugo bude potrejalo, da će, ne znam da li si primetio da je stiglo obaveštenje da u budući na njegove konferencije štampu samo dolazi jedna kamera i svi drugi novinari. Tako da sad samo kamera RTS-a dolazi direktno prenosi. Čekaj sekund. Nekam. Ne. Na televiziji najgore kada samo se ćuti. Nije bre. Ne, čekaj, da vidite da imamo i mi zalihe toalet papira. Toalet papira, da, moj je negde, ne znam, gde se za, da vidi se, vidi. To je, da, to je ono što nam je stiglo iz Amerike, ali hoću da ti kažem da definitivno preti opasnost da mi nemamo toliko toalet papira koliko on može da drži konferencija štampu i šta ćemo onda da radimo, onda ćemo biti u problemu. Ali rešenje je, kao i uvek, stiglo na konferenciji za štampu i ako se složiš sa mnom, ovo bi moglo da bude ispala godine. Tanjog, dajte ovi N1. Ko je iz N1? Nije se javio niko. Ne znam ako je neko. Ima sigurno pitanje. Ne bi oni došli do... A joj, imaš pitanje? E, pa odlično. Lekare, da ja odo pa ćete lekarima. Dobro. Da ja odo pa ćete lekarima. Svaka čast. Da li si vidio kako je poludeo? Kako je poludeo što nemaju pitanje za njega? Svaka čast kolegama sa N1, ovo je stvarno bila moša nad mošama i mislim da mu se ovaj kraj konferencije zaista posrao u celu konferenciju, pokazao mu je kakav budaletina i degenerik. Jeste, ovo je bilo svaka čast i veoma mi je, baš mi je nekako unilo raspoloženje, jer fenomenalna je stvar da tako čuješ pred tolikim auditorijumom, da ga vidiš u pasivnom položaju, mada postoje neke priče o njegovom pasivnom položaju, nećemo sada vanredno stanje, ne treba se zavitlavati, na to nema, on Marko se smeje na suvo, ali već smo spomenuli njegovo neodgovorno ponašanje, pa ajmo da vidimo i dokaz. Dobro,
kineska braća s nama. Stavi kinesku braću ovde. Hey. Please, here. Yes, thank you. Dakle, Portikla je negde od njegove konferencije usput nestala. Bacio je lik ovaj Portikla. E, ali si provalio, vidi, ovde piše Nenad Kulačin i Marko Vidojković. Čoveče, skoro da kod smo na TV Šavaz, vrede, vidi, da ludilo potpise. Imamo i potpise. pa dobro, kako ti tumačiš, kako ti tumačiš izostanak Portikle na ovoj novom dočeku naše braće Kineza? Ja ne znam, ja prvo želim jasno da kažem i glasno da ne mogu ni da pomislim da predsednik države može bude toliko neodgovoran i da dovede sebe u situaciju da dobije koronavirus. Znači, to mi je nešto neshvatljivo i mislim da nijedan državnik to sebi ne sme da dozvoli. I ako su svi oko njega sa maskama, naročito ta braća Kinezi koji su došli, koji dolaze iz sredine koja se izborila sa koronom i koji znaju šta ta maska znači, on se pozdravlja sa njima bez maske, a svi ovi naši iz delegacije, ja to ne mogu da drugačije. Evo, možemo, Marko, da vidimo i ovu fotografiju iz arene, gde su svi, prvo što je nenormalno veliki broj ljudi u odnosu na zabranu od 50, su se skupili oko njega i svi, sem on i još jedan pored njega, imaju, vidiš, zakopčane mantile, jedino on ima. Sve on mora jedino da ima. Sve u životu što radi on mora da bude jedini. Tako da je meni to opasno igranje u ovim trenucima i stvarno hoću da verujem da on ima neki imunni sistem koji može se odbrani od ovoga. Nema imunni sistem, vidiš, to je sada popularno, danas malo pre Boris Johnson objavio da je pozitivan na koronu, princ od Monaka, tako beše, princ Charles, dakle, ima ih, i zamisli sada da je ovaj naš pozitivan na koronu i da mora da se snima iz samoizolacije kao Boris Johnson što je to uradio, odakle bi se snima, da li bi to bilo iz vinskog podruma u Jajincima, iz nekog bunkera, možda bi se samo izolovao u predsedništvu, ko zna, da više nikad ne izađe odatle. Znaš šta, rizikujući da će mi mnogo zameriti ljudi koji ovo prate, ali ovo treba stvarno shvatiti kao šalu, sećaš se jednom kad mladi klinac sam radio intervju sa Željkom Bebekom, pa je rekao i kad umreću pevaću i tad, znaš, a ja mislim da bi ovaj naš predsjednik držao konferenciju o štampu i da je na respiratorima, mislim, ne bi odustao od toga da bude prisutan na TV-u, ali stvarno apelujem i na ljude oko njega da se pridržava svih mera za koje traži da se mi pridržavamo, jer ipak je on predsjednik države, a ne Željko Bebek. Ako smo mi mogli da naučimo da upravljamo s ovim Zoomom i da snimamo emisiju na ovakav način, i to u roku od koliko? 2 sata nam je trebalo, može i on isto tako. Znači, ako mu se, ne daj Bože, nešto desi, on lepo, gde god, možda će ga smeste negde, rekao za sebe prvo da će da ide na sajam, jedva čekamo taj sajam. Ne, on je rekao da on neće ići na sajam zato što je on teži slučaj, jer on ima kardiovaskularnih problema. To sam i hteo da ti kažem. Znači, ide na VMA. I ne, na VMA ne primaju. Znači, u infektivnu. Zamisli njega na infektivnu. Dakle, gde god da bude, može dakle da se snima, čoveče. Dok god može da govori, ja sam vidio Boris Johnson i rekao kašlje, nijednom se nije zakašljao za vreme svog prvog snimka, za vreme svog prvog obraćanja iz samoizolacije, tako da ja zaista, posle toliko rizičnog ponašanja, ukoliko se nešto desi, ne daj Bože, našem predsjedniku, ja mu toplo preporučujem aplikaciju preko koje smo se i ti i ja snašli da možemo da pod njegovim restriktivnim merama vodimo emisiju. Jasno. E sada, ono što je stvarno, mogu da kažem, dosta uplašilo sve, pa mogu da kažem i mene, ne bi mi bilo prijatno da se nađem u toj situaciji, je slika sa... Thank you.
stvarno koleza, ne bih voleo da mi ovaj Vulin namešta bilo kakav krevet, naročito ne na sajmu. Problem sa sajmom je sledeći. Dakle, opet imajte u vidu, dragi gledalci, da je ovo jedna nekompetentna banda ludaka koja nije očekivala da će ovo da im se desi ovog proleća, ništa više koliko smo i vi i ja očekivali i koleza. Dakle, oni sada rade, videli smo slične hale i u Španiji i na drugim mestima i dakle, teza je da treba sve koji su zaraženi nabiti u taj prostor, da oni tu prođu svojih 14 dana karantina, ali koje god je bio na sajmu knjiga, on je osetio na šta liči taj sajamski vazduh i on zna da je pravo čudo naći klozet, dakle toalet u tom, na tom sajmu. On je, malo se ide okolo pa se spustiš dole, ima je muški, ima ženski, psa po recimo pet ili šest kabina. Jesu čučanci? Jesu čučanci? Nisu čučanci. Ja, u ovo vreme bolje da bude čučavac, razumeš? Ne. A da. Ono što je problem, ali sad bez zabavanja, ono što je problem je ko zna koliko od tih par stotina ili ko zna koliko ljudi koji će se nalaziti istovremeno u tom prostoru, ne daj Bože da bude i pun kapacitet, ko zna ko je zaražen još nekom bolešću osim korone, jer to su navodni lakši slučajevi korone sa lakšim simptomima, ali ko zna šta ti ljudi još nose u sebi i koga će zaraziti, koliko će čega mutirati, čak ni epidemiolozi i veliki stručnjaci nisu umeli da daju odgovor na to pitanje. Radi se u hodu, radi se u panici, zato što se dosta vremena izgubilo tako što se pretilo građanima, urlalo, škole se nisu zatvarale i 300 čuda i onda na kraju smo došli do sajma. Ja ne znam, znaš, ne razumem se u to, ako je to ovaj prava mera, onda je to znak da smo stvarno u teškim govnima. Imam jedno malo iznenađenje za tebe, nisam stigao da ti javim kad smo spremali ovu emisiju. Mi smo radili anketu sa pitanjem kada očekujete da bude ukinuto vanredno stanje. I po toj anketi vas 10% je odgovorilo samo što nije, odnosno mali broj, sad ne vidim sliku, a čini mi se 4% je reklo kad kažu Kinezi, nešto više je reklo samo što nije, onda je na drugom mestu odavde do večnosti i pobednik u anketi je odgovor malo sutra. To je bila anketa koju smo mi... Pazi, da, možemo da spojimo treći i četvrti odgovor, znači malo sutra i odavde do večnosti mu mate ne dođe isto, narod misli da će 80% ispitanika, naših malih mudrica, misli da će ovo, da ovo neće prestati. Ali sinoć smo stavili, Marko, na Twitter anketu u kojoj je učestvovalo 1800 ljudi. Znači, pitanje je bilo ko je trenutno najveći neprijatelj Srbije? I ponuđeni odgovori su bili, sada čitam sa telefona, naši iz inostranstva, penzioneri, kućni ljubimci i neko drugi ko. Namerno sam stavio neko drugi ko, jer da sam stavio ono što su ljudi odgovorili pod tim ko, to bi bilo 98%. Znači, 12% ljudi smatra da su penzioneri u ovom trenutku naš najveći problem i neprijatelji, 1% više, 13% misli da su to kućni ljubimci koje šetaju ljudi, 27% smatra da su naši ljudi koji su došli iz inostranstva ovde da se leče besplatno kod Stevanovića, a čak 48% je bio neko drugi ko, i šta misliš, ko je taj ko? Ko? Ko, ne znam, ko? Aleksandar Vučić! Znači, u svim odgovorima koji smo dobili, a 108 odgovora je bilo, van odgovora neko drugi ko, svi su do posljednjeg rekli Aleksandar Vučić, vlast, ministri i tako dalje. Tako da smo imali dve ankete u ovoj epizodi. Stvarno, dragi prijatelji i nadrkani titeraši, sram vas bilo. Ova vlast, kakva god daje,
najgora u istoriji Srbije, svi znamo, ali verujte, njima se ne isplati to što će ekonomija da rikne, njima se ne isplati što će puno njihovih glasača da rikne, ne daj Bože, ništa im se od ovoga ne isplati, od ovog rizika u kom su se našli. Tako da, sasvim slučajno, popuno neplanirano, sa tim lakrdijašima smo se našli na istoj strani u borbi protiv virusa, da su neprijatelji najveći Srbije, jesu, ali o tome je trebalo možda i malo ranije da se misli. Jasno. E, stigli smo do kraja prvog dela emisije. Znači, dragi Opa! Prijatelji, evo nama Orašanke, u ovo vreme idealno sredstvo, hoćeš, Marije? Hoću, daj mi. Idealno sredstvo za jačanje imuniteta, dragi prijatelji, suva šljiva punjena orasima i čokoladom. Nestala. Mogu samo da kažem da nam je izuzetno drago što je ova teška vremena gazdinstvo Maksić iz Orašta kod Aranđelovca pronalazi način da nam dostavi Orašanku i želim svima da kažem da smo malte ne uspeli da povežemo ovo gazdinstvo sa dobrim ljudima u Kanadi i kada sve ovo prođe, Orašanka će se naći poput vrhunskih delikatesa i u Kanadi, a ljudi koji su imali priliku da probaju iz Kanade rekli su da je ovo lepše od motor kugle, što ja potvrđujem. Mi idemo na kratki break i na jedan zanimljiv prilog koji je neko uradio fenomenalno, ja ne znam ko, našli smo ga svi na internetu, ali zavređuje našu pažnju, pa se vraćamo brzo, ne mogu da kažem u studiju, nego u naše kuće. Kaže ovo, skoro pa ništa, mi smo napravili od toga, ali... Ja ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje će se uplošiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. To se žena tiče, vi slobodno shopping. U Italiju čujem da će sada bude veliki popusti, će tamo da budu, pošto niko živi neće dođe, jel tako, u Italiju. Sve što nam je stiglo, 99%, sve što nam je stiglo, stiglo nam je Milano i perimetar oko Milana. Sve. Ko Boga vas molim, ako ste bili u Milanu ili negde na severu Italije, recite nam to. Nema potrebe ni za kakvom panikom, apsolutno ni za čim. Da je neuporedivo je veća smrtnost od običnog sezonskog gripa nego od ovog gripa, od ovog koronavirusa. Danas je najgori dan za Evropu, verovatno, posle Drugog svetskog rata. Možemo da imamo... Ja smijem da govorim brojeve? Ne, dobro. Ali svakako više stotina slobodnih respiratora. Pričaju, ne smemo da kažemo koliko respiratora imamo. Ja sam za to kriv. A zašto širite paniku? A reći ću vam zašto sam za to kriv, na kraju ću vam i reći koliki je broj respiratora. Zato što sam želeo da nabavimo još mnogo više. Zato što je nemačka vlada, kao i mnoge druge vlade, donijela odluku da više ne izvoze respiratore. Zato što to čuvaju za svoje tržište. A ja sam želeo da predstavim inače da imamo mnogo manje kako bismo mogli da uzmemo još respiratora. U ovom trenutku, na današnji dan, imamo 1008 respiratora. Tri puta više nego što smo imali 2009. godine. A za respiratore od danas je državna tajna. I nema više da me pitate kako nabavljam respiratore. Ja sam kriv, gonite mene. Ja nabavio sam još 50 jutro, sa nigde vam ne piše nabavka. I šta vas briga kako? A nabavljaću još. Mi nećemo da zatvaramo granice, zato što nećemo da glumatamo pred našim ljudima. Vojska Srbije će preuzeti svih pod svoju kontrolu sve zatvorene granične prelaze. Ovo normalni ljudi se ponašaju normalno, idu svuda. Nećemo da zatvaramo granice. Sutra nema škole, nema vrtića, nema fakulteta. Sve se zatvara, polako ćemo preko Zavoda za biocid da dezinfikujemo sve prostore. Od sutra nema više treninga, nema sporta, nema teretana. To nije nikakva, Bog zna kakva, tragedija. Ono što nas čeka, bit će užasno u svakom pogledu. Možete eventualno da nastradate samo ako pripadate određenoj kategoriji stanovništva, koja je već ranjiva na poseban način. Ovo je bitka za naše stare. We'll be right back.
dragi gledalci, evo nas u drugom delu emisije, gosta nema ovog puta. Čim naučimo kako da stavimo i treću kockicu gore, zvaćemo i nekog u goste. Ako nas umeđu vremenu ovaj divni naš predsednik i njegova divna svita ne zabrane. A ovaj deo pre Magareće kutka provešćemo moj kolega i ja u razgovoru međusobno, dakle vodit ćemo intervju jedan sa drugim, jer ipak smo mi nekakvi novinari ovde i ovo se, dakle, nije dešavalo. Prepustit ću kolega tebi da prvi počneš. Pa, ja sam imao u vidu da u ovom drugom delu ozbiljno porazgovaramo o dve teme. O sajmu. Pa, to se nekako svodi jedno na drugo. Ali ono što je meni veoma, veoma bilo zanimljivo i iritantno i grozno i odvratno, to je način ophođenja predsjednika, a uporedu sa njim i cele te piramide vlasti, prema ljudima, našim ljudima koji su došli iz dijaspore u Srbiju. Ono gde je naša država pala i pukla, to nije po meni u tome što nije zabranila granice i vratila ljude sa granica naše, odbila da ih primi, nego što nije našla način da organizuje prijem tih ljudi. Ona je odmah morala da napravi sajmište za te ljude, da ih primi, da ih proveri, pa onda da ih pušta, a ne da ih sad kuplja po svetskim aerodromima, jer na šta mare, ljudi imaju pravo da putuju i putovali su. Možda su neki poslušali savjet i otišli su na šoping u Italiju, u Milano, ko zna, njihovo pravo, naše pravo da putujemo, ne možemo budemo zarobljeni. Drugi deo ljudi koji je meni veoma zanimljiv u ovoj priči i pretpostavljam da je to deo ljudi koji je veoma malo odgovoran prema sebi i dušu, to su ljudi koji su na crno bili u inostranstvu, koji ne mogu da ostanu tamo u ovoj situaciji, vratili su se ovde i ne znam, Mare, i kako ti gledaš, ali kada bi trebalo da se vraćam iz Nemačke u Srbiju, nekako imam više poverenja u nemački zdravstveni sistem nego u naš, ako bi imao osiguranje. Ali to ne mora ništa da znači, to su sve naši građani, u osnovu to su naši drugari koji ovu emisiju gledaju i koji znaju i da pomognu ovu emisiju preko PayPala, tako da se ja ne bi na taj način obraćao prema tim ljudima koji su došli. Pa evo šta je fora. Prvo, pošto ovaj monstrum ovde parazitira, on ne može na njima da zaradi. Dakle, oni za njega nisu ni od kakve koristi i on to, dakle, nedvosmisleno pokazuje. Oni kao da nisu naši državljani. Imamo slučaj, ne znam šta se desilo sa onim ljudima u onom autobusu koji je bio između Mađarske i Austrije, na brisanom prostoru danima, da li je taj autobus pušten ili ne? Ja ne znam, meni su se javili neki drugari iz Beča naši koji su hteli da organizuju neku vrstu pomoći da odu, da odnesu to. Mislim da su među vremenu to uspeli da urade. Sad moram da primetim da mi se ti malo gubiš, da i ti malo nema sinhronizacije između glasa i ovoga, ali... Šta ćemo da radimo, koleza? Hoćemo da zamolimo internet, evo ga, sad je okej, okay, a? Možda treba se približi malo. Možda treba malo više. Radi na blizinu, da, ova, tako. Alo, jel me čujete? Alo, vidiš šta radi? Sad ladno radi. Kad se glupiram, znači radi. Druga da mi je to mi je veoma zanimljivo i otkud taj bes prema tim ljudima, osnovom što država nije organizovala prijem i trijažu u ostalom, i da svako bi znao da kada dođe mora da ide u karantin i tako dalje. Kada su ljudi postavljali to pitanje, sve ne treba, i sad smo došli do toga da je to ipak jedna od stvari gde je ova država pala u ovoj borbi protiv, ali na svu sreću, ja to želim da kažem, ja prosto nemam reći da opišem koliko mi je žao svakog života, jer mislim da ti ljudi nisu zaslužili ni na koji način da odu, ali stvarno mislim da je ovo sve moglo da bude mnogo drugačije, da ne treba tad, kao što mi, apel je nemojte sada u ovoj teška vremena i tako dalje, da se bavite politikom, ne bavimo se politikom, bavimo se životom, tako i oni ne bi trebalo
da svaljuju krivicu na kućne ljubimce, na penzionere, na ovo i one, mislim u mnogim zemljama život funkcioniše, zato što su ljudi disciplinovani, ali to nema veze s ovim da vi okrivljujete dijasporu našu da je ona unela virus i tako dalje. Ono što je zanimljivo, to je da je prvo, to su cifre koje su varirale o broju ljudi koji je ušao u zemlju. Prvo se pojavila cifra od 30.000, pa cifra od 40.000. Na kraju smo stigli do cifre od 300.000 ljudi, u koju iskreno ne verujem. Volio bih da imam neki podatak egzaktan kako je moguće da 300.000 ljudi nagrne, prvo zašto bi nisu valjda svi potpuno poludeli da dolaze ovamo usred tog sranja, a drugo, to je samo znak, to je loš znak, dakle ako neko kaže da je 300.000 ljudi došlo i da su oni krivi što će pandemija, odnosno epidemija da se raširi Srbijom, to znači da si u potpunosti izgubio kontrolu nad virusom. Dobro, to nije ništa novo, to smo utvrdili u prvom delu emisije. Jezivo je naravno što se to pripisuje našim građanima, kojim nekim od njih je i zabranjeno. Evo imam učenik nekih na Tajlandu, možemo se s njima menjati. Oni su zaostali su zaglavljeni na Tajlandu, tako da sad moraju da budu na plažama i pod palmama, ali ne mogu da dođu u Srbiju, a vidim da bi jako želeli. Druga grupa koji su potpuno ukinuta prava, to su, dakle, stariji od 65 godina. To je, možda, neću pogrešiti ako kaže da je to napad na ustavni poredak, zato što ukinuti nekome u potpunosti pravo na kretanje, kao što je to ukinuto našim starijim sugrađanima, nije normalna stvar. Mogu da kažem da je to i zločin. Mogu da počnem i da pretpostavljam da je neko sedeo i u svojoj ludoj glavi vagao da li se više isplati da ne znam koliko staraca u kratkom vremenu umre od komplikacija izazvanih koronom ili na neki duži vremenski period od komplikacija izazvanih zatvorom u koji su smešteni, a da uopšte nisu za taj zatvor krivi. Dakle, to je veliki problem u ovoj situaciji. Ja ću ponovo ponoviti, moja ideja je, mislim, nije da mene neko sluša, ali mislim da je potpuno bilo na mestu. Čim se virus pojavio, čim je Italija bila u karantinu, trebalo je zatvoriti sve, osim prodavnica, odnosno samo usluga apoteka i kućne dostave, i ostaviti i ograničiti izlazak ljudima na dvoje, kao što su to uradili Grci, kao što su to uradili Nemci i slične civilizovanije zemlje u koje nemaju psihopatu na vrhu države, koji ovo koristi i da ispolji svoj krajnji sadizam prema nama. Jasno, ono što je meni dodatno unelo zabunu u celu ovu priču, to je taj sajam. Primetio si da je on na konferenciji štampu koja je bila juče u četvrtak u Areni, da je on tu onako bio veoma ushićen i srećan zbog toga što su se ljudi uplašili, tralala, znači još jednom apel ljudi, pa ako ne želite da idete na sajam, da završite, učinite sve da ostanete u kući, čuvajte se, pridržavajte se svih mera i sajam vas neće videti, što se nadamo da će se sa svima nama i desiti, da nas sajam ne vidi. Ali kada su ga ljudi pitali, Marko, šta je razlog da se bude u sajam, što nije u nekom normalnom, humanijem okruženju ta priča, on je rekao da su im kineska braća rekla da, na primjer, u studentskom domu, ako neko umre na petom spratu, onda to dok se dezinfikuje, dok se sredi i tako dalje. Ja sad ja postavljam pitanje, da li je taj kolektivni smeštaj za zaražene ljude od koronavirusa, što mi je odvratno ružan izraz, zaraženi ljudi, to ne mogu ne znam koja je adekvatna reč, neka normalnija, za ljude koji su dobili koronavirus, ako su to lakši slučajevi koji se tretiraju, i ako je 80% ljudi koji ima koronavirus se tretira pod lakšim kliničkom tom slikom, kako će neko da umre ako je lakši? Meni to nije jasno. Još, ako su tamo planirali stoni tenis, mini fudbal, bilijar i te stvari, ne vidim način i razlog zašto bi neko umro ako je kontrola dobra, ako je trijaža dobra, ako su lekari tamo, oni onda mogu da vide da li čovjek ima problem ili nema. Tako da je meni sve to mnogo sumnjivo,
Jedino je to ako je bila svrha da se poplaši narod, pa da se malo ozbilji. Dobro, što se toga tiče, narod se jeste konačno uplašio. Mislim da se narod pre svega uplašio onoga što vidi svojim očima i onoga što čuje svojim ušima, a ne mislim pritom na psihopatu, nego mislim na to da već stižu u inbox prijave da se neko razboleo, stižu vesti dakle, o mrtvima iz dana u dan. Dakle, trebalo je dosta vremena da se nekako poništi ona ludost sa početka epidemije koju je izazvao upravo isti psiho koji sada, kako da kažem, gašilji, brate, na to što su se ljudi uplašili sajma. Pritom moram da primetim da je juče organizovan brzinska selidba studenata iz studentskog doma. Dakle, i to je znak da će možda i studentski dom da bude u nekoj funkciji u budućnosti u smislu ove zaraze. A ono što mi je najsimptomatičnije kada je reč o sajmu, to su teorije da će sajam da bude zloupotrebljen za zatvaranje i da će cela ova, dakle, pandemija i cela frka da bude zloupotrebljena za zatvaranje političkih protivnika. Pričao sam sa nekoliko zabrinutih ljudi koji su bili u fazonu čekaj stani, šta ću da radim ako ako ludaku padne na pamet da kaže da je neko rekao od zaraženih da je bio sa mnom u protekle dve nedelje i kaže ajde sada dođi i testiraj se. A ti nisi bio sa, to je taj neko nije bio sa zaraženim u kontaktu. I oni kažu dođi, dođi, testiraj se opušteno, šta ti fali, šta će da te košta. I onda taj neko dođe i test svakako bude pozitivan. I ideš u drugi prsten, znaju izdavači na sajmu knjiga kakav pakao je drugi prsten u areni sajma. Dakle, bilo je i takvih paranoika, ja stvarno ne želim da idem toliko daleko u frku, jer mislim da je Führer popio frku pre svega zbog virusa. Dakle, ne mislim da ima vremena uopšte da se bavi takvim stvarima i takvim podlostima, ali mislim da je to dobar pokazatelj o tome kakvog karaktera je njegova vlast i kakav je on sam kada ljudima koji su protivnici ovog režima padaju takve jeziva scenarija na pamet. Šta ti misliš o tome? Ne, ja apsolutno imam u glavi tu priču, nažalost ja ne mogu da izbacim to o čemu si ti pričao, da će to da se iskoristi za razno razne stvari. Volo bi da ne mogu ni da pomislim, ali ja kada se zakašljem, naš ono, odmah naš mi padne na pamet je neću valjda na sajam. Meni daje nadu to da je naš prethodni gost, gradonačelnik Šapca, dao pre neki dan izjavu da oni žele odu u Šapcu da naprave smeštaj za 300 ljudi u Šapcu u sportskoj hali Zorka, pa nekako se nadam da ajde barem bit ću ovde je malo normalnije. Tako da ne znam, samo se sada plašim, ajde kaži. Da, druže, ako se zakašliš ili ako si bio u kontaktu s nekim zaraženim, onda si legitimni kandidat za sajam. Ja pričam u situaciji gde neko seo napravio spisak i lažirao sve komplet od nečije izjave da je bio s tobom, pa bio do testa i sad idi tamo u sajam, na sajam ovaj slikes. Ne verujem da će da lažiraju da je neko pozitivan pa da kaže da je negativan. Ali se plašim da mogu da lažiraju da je neko negativan, pa da ga oglase pozitivno. Toga se plaši. Kolega, najbitnije da smo mi o ovome popričali naglas, da ne bude posle, nikom nije palo na pamet, znamo sa kim imamo posla, ja iskreno mislim, zaista se nadam, sad zvučim kao Brnaba, brate, samom sebi, ali zaista se nadam da je reč o najboljim namerama i da se ovo sranje neće koristiti za političke obračune, jer ako ćemo da gledamo o tome, po tome ko je politički ovde najviše izgubio, to je upravo režim. Obrni, okreni, šta god da se desi i koliko god ovo da traje, od samog početka svedoci smo
teškoj nekompetenciji i teškom fušeraju i zaista ne vidim načina kako će uz predstojeću ekonomsku krizu režim iz ovoga da se izvuče neoštećen. Zato mislim da je suludo još dodatno čačkati mečku nekim obračunom sa političkim protivnicima u sred vanrednog stanja, jer nemojte misliti da se za to neće odmah saznati. I ja mislim da je već inače ovaj preti slonac po tačkom pucanja, voleo bi da smo svi zajedno u ovome do kraja sa ciljem da se koronavirus izbaci iz ove zemlje, a posle ćemo da naplaćujemo račun. Jasno. I znaš šta, možda smo sad malo i ufitilili, možda smo sad otišli malo u neki kontekst gde smo malo ljudi zabrinuli, pa ali ne brinite. Što bi rekao Mare, ako se slaže stavno, možda je sad pravi trenutak za magareći kutak. E sad spektakl u najavi. Ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. Ne znam u stvari da si primetio da je Ana Brnabić dosta bila onako smirenija, opuštenija, ozbiljnija na konferencijama za štampu. Mislim, nije to toliko teško pored ovog budala, razumeš, tako da znaš, to i jeste njena vajda uloga da bude kao tu u tom dvojicu dobar policajac, da se tako izrazim. Ali znaš šta je problem? Problem je što sada je počeo naglo da forsira Vulina. Pa dobro, zato što je Vulin zadužen za sajam. Znaš, Vulin je nosio tamo dušeke, one, Vulin je pre tačno godinu dana položio zakletvu vojničku. Znači, znaš, sad je to vojnički više fazon, pošto zna se da narod ceni vojsku i da se plaši vojske, a naročito se plaši vojničkih kreveta i šibica među prstima noću. Tako da, Vulin ne može biti smiren i normalan, tako, on odiše ludilom i histerijom, tako da od njega ne može da imaćemo lošeg i lošeg policajca, Vučića i Vulina. Ali u stvari, koliko vidim ovde prvi prvog, imamo lošeg policajca. Lošeg, da, i evo da vidimo ko je to trenutak kada je Čale se pretvorio u, da kažem, prvorođenog, jel? Dva sata svako večer sedimo, bezbrojna pitanja. I jedno večer kad imamo jednog mrtvog, vi ste u stanju da vičete zato što nemate pravo na jedno pitanje. A imat ćete odmah sutra 18 časova ćete imati. Jel vi mislite da je to nedostatak demokratije? I da li vi mislite da je vaša lična odgovornost takva da odmah galamite? Recite mi. Molim vas, ako možemo samo da završavamo... Izvinite. Kažem, ne umem tiho da pričam, tako govorim inače. Stvarno. Ja samo na kraju da čujemo... Ana, ja se izvinjavam ako možemo da završavamo. E svaka vama čast. Ja se sakrila nisam. I Aleksandar Vučić se sakrio nije. Dva sata svaki dan odgovaramo i svako veče kao i naši stručnjaci i doktori. Jel mislite to nije transparentno? Jel jedno veče ne možemo da kažemo ima samo jedno pitanje? Jel to previše da tražimo? Jel to previše da molimo? Hvala vam. Hvala svima, bit će prilike. Hvala. Pa dobro, prsla je i Čale malo, nije ovo situacija, znaš, zgodna, ima ona dosta poslova, Burazer ima dosta poslova, pare su se tu neke silne vrtele, ali se nisu vrtele toliko dugo kao kod braće i tate i mame i svih koji su u samom vrhu ove zločinačke piramide koja vlada Srbijom. Dakle, ona je kraće vreme učestvovala u tim biznisima i naravno da je sada malo popila frku zato što, znaš, u malom mozgu su joj, inače nema tu puno mesta, ali u malom mozgu su joj svi gubici finansijski i svi ostali mogući politički gubici i sve što se dešava i ne daj Bože još da se neko tu zarazi, vidio si da u vladi nije naivna situacija do samog kraja. Ali navodno su testirani, svi su ok, obznanila je Suzana Vasiljević, čuvena Suzi iz predsjedništva,
koja nam je by the way najavila zatvaranje Beograda i tako dalje. Ako je Suzi rekla, onda joj sve verujem. Eto, možemo da idemo dalje. Ona je na izvoru informacija, jel? Ajmo da vidimo kako su se ljudi koji se bore protiv koronavirusa, kako su rešili dilemu da li je sajam ili sajmište. Šta? Sajmište, sajmište je tamo gde su mi pobili. Pitao sam se prvo da li je rekao gde su oni pobili one ili gde su mi pobili one, onda je i Kon rekao na kraju i razrešio tu misteriju da je on jevrejni, nema šta da se polemiše, sajmište je mesto na kome se održava sajam i ima puno pravo, on ga prvi zove sajmište. To što je preko puta staro sajmište nema nikakve veze sa novim sajmištem i onom što će se od danas na njemu dešavati, tako Kon kaže. U svakom slučaju, reakcija ove, što smo zaboravili ime i prezime, je fenomenalna sa tim he-he, evo ko ti sad, tako je ona bila u fazonu, aha, ubili, ha, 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 ha. A to je razlika. E, znaš li da ona važi za novu ministarku zdravlja? Ja, pa za nismo se dogovorili da liči na Zoku, nova, ona može komodno da bude nova, jel tako? Znači, ali šta ćemo s onim lapsusom? Pa ne, ma dobro, zato je, i na šta meni nije jasno, zašto forsiraju nju kao zamenicu direktora Batuta, a ne direktora Batuta, to mi je enigma. Ne znam, možda on nije na liniji, možda čovek rekao nemojte sajam, nemojte isto, ovo, vezali ga negde i doveli. Da je žena u pitanju isto, možda nije epidemiolog, možda je neke druge struke, ko zna. Da, možda ekonomista. Možda je član SNS-a. možda nije, možda je u tome problem. A možda joj je brat muž Nele Kuburović. Ne, možda, vidiš. I to se pojavili problemi dalje. Ali ajde, Mare, imamo hit. Gradonačelnik Valjeva. Si spreman? Znači, premor kadra, to je jedna stvar, druga stvar, ljudi polako ispadaju iz koloseka, što zbog onih koji su potvrđeni na COVID-19, što zbog ljudi koji su bili u kontaktu sa njima, za decu, onkološke pacijente i za trudnice. Znači, za one koji potencijalno najviše mogu biti ugroženi virusom COVID-19. Znači, jedan deo, iz doma zdravlja se sad šalju pacijenti na tercijarni nivo i svi oni za koje se opravdano sumnja da su na osnovu težine kliničke slike zaraženi virusom COVID-19. Međutim, pa dobro, ne znaš sad kao kako vidiš da je u Valjevu kritična situacija, nemoj se smijeti. Vidiš da je u Valjevu frka. I sad ne znam da li on kriv za to, nije najverovatnije, bilo je i oni koji su išli u Krušik, pravili gužu tamo kada je krenula epidemija, možda je do njih, možda je do onih popova, video si da je i lokalni vladika popio Konrada, i još nekoliko sveštenika, bilo je masovnih okupljanja u crkvi, šta god da je bilo, ovo je još jedan zlatan naprednjački primjerak koji pokazuje u čemu je naš najveći problem. Naš najveći problem nije Konrad, nego onaj ko ne može da napravi razliku između Konrada i Covida, a bojim se da ovo nije samo on. Setite se i parapulmolog Nestorović i parapredsednik i parapolitičar Vučić su isto nisu mogli da zaznaju baš o čemu je reč. Tako da ovaj mučenik je još i simpatičan za razliku od njih. A znaš šta je najveća fora u celoj priči? Čovek je lekar. Nema me zezati. Pa da, Buzdenović i ne zna razliku između Konrada i Covida, brate moje. Pa to je. Možda ste napio. Možda ste napio. Takvi nam vode gradove. Možda je nešto uzao za smirenje, možda se napio, možda se naduvo, možda ti znaš da je u Valjevu vazduh uvijek 400+, možda od lošeg vazduha slabije mu radi mozak. Mare, ok da pogrešiš da napraviš lapsus jednom, ko Darija Kisić Stepavčević, ali tri puta da kažeš Konrad, pa daj, valjda bi jednom ubo COVID. I još čini mi se da je neko rekao da je on
završio u Prištini ovu medicinu, tako da ne znam, aj barem državna škola. Valjevići, svi smo srcem uz vas, čuvajte se, borite se, sedite kod kuće, imate divnog uzora u Valjevu, čoveka koji je već bio u kućnom pritvoru, tako da nemojte da se predajete, proći će ovo, a onda će sve doći na naplatu. Ajmo da vidimo mi kako smo, Mare, mi svi prevareni, odnosno svi vi koji u 8 sati izađete i aplaudirate. Za kraj, pogledajte kako su Beograđani u 20 časova podržali sve nas koji moramo da radimo i ovih dana. Ide, možemo, a? Može. Ja sam još prošli put rekao da je to, saznao sam umeđu vremenu da je Biković kriv za to što se aplaudiralo u 8. Dakle, to je bio njegov genijalni prevod. Svi znamo da je on, brate, na liniji sa režimom, tako da njemu se zahvalite što ste ispodali budale dok nije pomeren policijski čas na 5. A onda se RTS-u i svim ostalima zahvalite zato što je reč o spontanoj akciji u jednim ludačkim i zlim vremenima kada ljudi umiru i kada će vaš aplauz svaka budala i svaki smrad da prisvoji. Dakle, ovo nije vreme za neorganizovane aplauze. Da postoji nešto organizovano, ja sam protivnik i lupanja u šerpe, to naravno nije ni zaživelo. Mislim, bilo je tih predloga, aj sad kao 5 minuta kasnije da lupamo, jes, đavola će da lupaju u šerpe, dosta im je i ovoga što moraju da se isprazne i eto, izađu na terasu i to im je kao neki ventil. Ne mogu naravno nikog da krivim. One večeri kada je bio zemljotres u Zagrebu, sledeće večeri je aplauz bio između ostalih i za njih, ali evo kao što smo videli, i za RTS, svake večeri je i za RTS aplauz. Tako je, eto, to vam je kada tapšete, a niste tačno ovaj sigurnic čepikom. U 8 sati imate mnogo pametnije stvari da radite nego da aplaudirate RTS-u. A u doba korone se ne dešavaju samo promene, nego i neki drugi ljudi moraju da rade. Niti ću ti dati celiv kao Juda, već kao pokajani razbojnik ispovedam te, pomeni me Gospode u carstvu svome. Neka mi je pričešćivanje svetim tajnama tvojim, Gospode, ne bude za sud ili osudu, već za isceljenje duše i tela. Amin. Tijelo Hristo. Dok poštovani gledaoci, vernici molitveno pristupaju svetoj tajni pričešća, najvećem mogućem leku za dušu i telo, i naš prenos lagano se bliži svome kraju. Zašta, moj dragi koleza, ja ne znam da sam, dobro, jesam verovatno, ali prilično sam verovao u Boga u tim trenucima i molio mu se da, da ti ljudi ne popiju Konrada, nego nisam baš siguran, znaš, koliko te veze rade i nisam siguran koliko to veze ima sa onim pravim Bogom, zato što je ovo... zastrašujuće, s druge strane, treba na neki način i razumeti vernike. Mislim, ne bi se zvali vernici da ne veruju da su svetim pričešćem apsolutno zaštićeni od zaraze. Dakle, nadajmo se da su u pravu, molimo Boga da sveto pričešće odradi svoj posao i da ih ne zarazi, kao što je omanuo da pomogne u Valjevu. I eto, vidjet ćemo, ovo će možda biti jedan od načina da empirijski dokažemo da Bog postoji, ako u Novom Sadu posle ovoga ne bude buknula, ne bude posto žarište Konrada. Ne znam da li si imao priliku da vidiš vladika Bački Irinej, port parol Srpske pravoslavne crkve, izjavio je da tokom 2000 godina praktikovanja pričesti nikad se niko nije zarazio. Da, dobro, nisam baš siguran da mu verujem. Ako on tako kaže, onda je valjda tako. Sveta tajna pričesti jeste u tome da te očisti više od duhovnih greha, a ne od Konrada. Ja ću sada zovem ovo Konrad. E, malo da razredim. Ako je rekao lekar da je Konrad, ako je lekar rekao, šta mi, ko smo mi da sumnjamo, da postavimo pitanje?
Dakle, ako je vladika Bački Irine to rekao, meni je žao tih ljudi, to su verujući ljudi, i žao mi je što se digla toka frka i što su ljudi odmah krenuli. Znaš, ovo su užasna vremena, ljudi su zarobljeni gajbi, u samoizolaciji su, to nije prirodno stanje, dakle vidiš kako se ti ja lepo družimo, znači potrebno je ljudima da imaju nekog pored sebe, ako nemaju nekog pored sebe, onda krene pizma i počnu, brate, da se nadrkavaju na svakoga živog, pa tako i na vernike koji su došli na svetu pričest. Da li tu treba zameriti sveštenstvu, da li treba zameriti vlastima što su uopšte dozvolili, što nisu reagovali to, ili treba jednostavno verovati u Boga da će on sve to da reši i da neće biti nikakve frke. U ovom trenutku ne znam, vidjet ćemo sledeće nedelje ili za dve nedelje kada prođe ovaj karantinski period. E sad, Mare, mi smo sve vreme ovo malo pričali o situaciji koja se dešava kod nas i tako dalje i kakvi su ljudi i sve ostalo, ali definitivno lik nedelje je bosanski premijer, odnosno premijer federacije i njegova pojava na konferenciji za štampu. Stavalo, kada je pokušavao da namesti Portiklu. Jel? Isto kao ovaj do pola vezo, ostalo mu i otišu. Tu su negde sličnih su kapaciteta, mislim da je ovaj, reci. Samo za razliku od Bosanca, Vučić je to vežbo, pa kad je na vežbo, pojavio su javnosti. Da. Inače, region se nije proslavio, ako bi očekivao da će ovakav šupački region da se proslavi u ovoj situaciji. Treba naglasiti da su Srbija i Hrvatska uz Siriju zemlje sa, tri zemlje sa, sa najvećim restrikcijama građanskih prava na svetu u pogledu korona zaraze. Videli smo da u Italiji iako apeluju da gradonačelnici prete ovim plamenim bacačima, karabinjerima, ali građansko pravo je tako da niko ne može da ti ukine. Moraju 100 puta ili 100.000 puta ako treba da te ubeđuju da moraš da ostaneš kod kuće, da ti pokazuju hodnike bolnica, ako treba i sanduke mrtvačke i tako dalje, ali niko ne može da ti zabrani izlazak. Ali braća Hrvati i mi smo šampioni, Crnogorci isto nisu daleko odmakli, pošto oni, ovaj, ako uključiš lokaciju na telefonu, locirat će ti gde, ovaj, gde su zaraženi od korone, dakle, imenom i prezimenom će da ih žigošu. Bosanci, dakle, i pored toga što se ovaj mučenik mučio da nabije masku na njušku, ispadoše nekako najnormalniji. Ja moram da kažem da, evo vidiš, Republika Srpska tek sad ide ka policijskom času. Republika Srpska tek sada ide ka ukidanju elementarnih ljudskih prava. Dakle, Medo Dodo, šta god mi mislili o njemu, kakav god panj bio, je daleko veći demokrata i normalniji čovek ispao u ovoj situaciji od njegovog sijamskog blizanca Aleksandra Vučića. I eto, opet još jednog dokaza da to što su ljudi blizanci, pa eto i politički, ne znači da su apsolutno isti. Jasno. I Mare, na kraju došli smo do trenutka kada ćemo videti šta to srpska, ali i crnogorska deca sve uče putem malih ekrana. A house. A living room. A bedroom. A bathroom. A kitchen? A garden? 6 glasova. Ponovit ćemo. M, A, J, C, A. Riječ majica ima 6 glasova. Najvažnija osoba koja se nalazila na teritoriji Srbije, Milan Nedić, čuveni general
iz Prvog svetskog rata, veoma poznati heroj i veoma bitna nacionalna figura. Više puta je odbio ponuđenu čast, međutim, shvativši i čuvši za zlodela koja se čine u nezavisnoj državi Hrvatskoj, misleći da će moći da pomogne bar koliko toliko, Milan Nedić je 29. avgusta 1941. godine prihvatio da formira vladu nacionalnog spasa, iako je najvjerojatnije znao da bilo kakva takva saradnja sa okupatorom neminovno vodi takođe njegovoj propasti. Dakle, što se Nedića tiče, ne bih polemisao, jer, znaš, da ne bude sada tih rasprava, čak i ni ti ni ja nemamo isti stav o tome, ali ako i kad je reč, prošli put smo imali da je najveći nocifreni broj 10, odnosno 9, i ovo je trebalo da vas buni, ta profesorka je super, ali ova, znaš, kad se kaže majca, je to majica ili majca, 6 slova, 6 glasova, 7 glasova i tako dalje, neko je rekao nemojte se sprdati sada sa profesorima, njima je jako teško s nastavnicima, jako je teško, boga mi, deci koja imaju takvu nastavu, dakle, neće moći čak ni u inostranstvo da idu ako i budu ovako obrazovali kao što ovi egzemplari to rade. Možda nema svako, ti, da, naš i ti ja imamo tremu od kamere, opoznati smo po tome, ali nije to opravdanje da ne znaš da li je 6 ili 5 slova, da li je majica ili majica, a učiš nekoga crnogorski, maternji, ko je to jezik? Bosanski, a tek, šta ona uči? A tek da ne govorimo o a house, a living room, a bedroom, mislim. To je manja greška, ja bih rekao, jer, znaš, ona je htjela da odvoji neodređeni član od reči, znaš, ne znam šta je bilo kad je krenuo određeni član, the living room, the house, tako dalje, ne znam, ali ovo ne obećava, ali barem je izraženo izgovoreno, ovo malo pre elementarna greška u poznavanju maternjeg ili kogod da je ova profesorka jezika, to je neki BHS pretpostavljam, ili crnogorski. I šta, reci. Ne, samo da ne bude što se tiče Nedića, ja pretpostavljam da to profesor ne iznao svoj stav, on je iznao stav koji je zvaničan stav ministarstva koji odobrava programe. Tako da nemam ja neku veliku, uopšte ne razmišljam o Nediću izuzev onoga što mi je deda moj pričao. O Nediću koji je bio komunista. Pa mi je pričao da ga je on spasio jer je bio izbeglica od Mađara. Znači nemam neki određeni stav, ja sam to da se prepusti istoriji, ali mislim da nije greška profesora nego onoga koji pravi te planove. I program. Ja mislim da se profesor malo previše uživeo. A, zaneo. Znaš, delovalo mi je kada sam gledao ovaj prilog kao da je on, znaš, ipak nametao svoj neki stav, možda je to i stav Šarčevića, Šarčević mi deluje koji je Nedićevac, i ovaj je očigledno Nedićevac, dobro je da nisu Ljotićevci, to je valjda za ove iz opozicije, otkud znam. Rezervisano za njih. Da, ti i ja smo ravnogorci, to se zna. Tako da, znaš, neka samo nek su oni živi i zdravi i nek su ta deca živa i zdrava koje to gledaju, pa će posle lako da saznaju ko je bio Nedić i koliko slova je u reči majca. Da sad treba da odjavljujemo, a? Pa da, evo, stigli smo do kraja emisije. To je bilo sve što smo spremili. Hvala vam puno što ste bili uz nas i ako možete da gledate ovo, nismo ni po koju cenu hteli da vas ostavimo bez emisije, znači na neki način dajemo i svoj doprinos u ovoj priči, da ostanemo kod kući da radimo, nismo hteli ni gosta da maltretiramo, tako da smo se odlučili za sledeći petak će verovatno biti još teže raditi, ali daćemo sve od sebe. Ja jedino što želim da kažem na kraju pre poruke za laku noć, to je da ljudi stvarno ostanimo kod kuće, čuvajmo sebe, čuvajmo druge, i ako to budemo uradili, ako budemo izdržali, po svemu ovom imamo veliku šansu da se na kraju i malo nasmejemo.
Ja ću da se pridružim pozdravima, dakle ne mogu da vam garantujem da ćemo se vidjeti, kao što to obično kažem, sledeći petak u isto vreme na ovom istom mestu, jer evo, pod jedan ovaj petak nije bilo na ovom istom mestu, za vas možda jeste jer je to YouTube, za Kolezu i mene nije. Perite ruke, kad se vraćate s polja, odeću, nemojte njom mahati, odeću s polja, držite na jednom mestu, izuvaj, gde ćeš, gde bežeš? Maću da spremim. Maske na lice. Maske na lice, vidite, Kulačin mora masku i kod kuće da nosi, ovaj, jer on ima i stariju osobu kod kuće, tako da, a inače, kliconoša, ne samo Konrada, nego ko zna šta sve Kulačin sa sobom nosi. Dakle, rukavice, ako ih imate, maske, ako ih imate. Sredstvo za dezinfekciju ruku. Ako ga imate, jedan iza drugog u redovima, malo distanca 2 metra i čuvajte se, šta da vam kažem, budite dobri, ostanite zdravi, vole vas Neša i Mare i na kraju poruka za laku noć. Zato što mu nije konforno, a spavaće lepo, to me mnogo ne interesuje. Jel se javio strah? Pa mislim... Odlično. Srećan sam što se javio strah. Moramo da napravimo nešto da izgleda gore od sajma. Moram da smislim to i da pitam Kineze. Načunite uši, u najavi je pobeda. Kada uzme majk, znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci šo se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se pokazuju ko je veći divljak. U kolektivnoj svesti su našli sebi izlaz, kao individua, svaki je ništa, demonstriraju silu, bez nekog višeg cilja, zajebu se u najavi, pa i za rečetki se gilja, al deca nisu kriva, učena su pogrešno, pa ga je mržio, što je neko davno posejo, da li je to potrebno, jer tome nema kraja, moraju da skontaju, da pokidaju lanac, da nađu viši nivo, i manu se sranja, jer za bolje sutra, mora radiš danas. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach ya. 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 I'm the next best.